the cross. Ovo je baš interesno na što će da liči. Ovo će biti zajebano košenje, bravo. Mora skrati kanap, jeba. Ovaj nema ni pola gasa, evo. Mora još da se trenira za kosu. E, sad ima gas. Sad će on opet da zezne. Evo sam rekao da će si ubeka nabiti.